I dalje ćemo o oružju. Pištolj kalibra 9 mm sa 3 okvira i malokalibarski pištolj 4 molotovljeva koktela. Sa tim oružjem je maloletnik Kosta K. krenuo u planirani zločin. Pištolje za koje postoji uredno izdata dozvola uzeo je od oca iz sefa. Sa ocem je, kako je saopšteno, posećivao i streljanu. U školi Vladislav Ribnikar, gde se dogodio masakr, pronađeno je 56 čaura i 6 metaka. I sad je tu mnogo pitanja. Na neka od tih pitanja smo već dobili odgovor, ali je poenta da li je maloletnicima zapravo dozvoljen ulazak u streljane i kako je moguće da dete staro 13 godina tako stručno rukuje oružjem? Koja kazna preti ocu dečaka i šta hitno mora da se menja u zakonima koji se odnose na posjedovanje oružja i da li smo svi kao društvo nekako sa malom, sa dozom manje kontrole možda nego što bi trebalo. U gostima ovoga jutra Jelena Lakićević, načelnica za oružje MUP-a Srbije. Dobrodošli. Ana Simonović, oružarka. Hvala vam što ste ovde. I Viktor Gostiljac, advokat. Ajde prvo da krenemo od oružja koje je korišteno juče. I o tome se spekulisalo. I posle je postao i onaj audio snimak, ne znam da li ste ga čuli, gde na trenutak čujete kao da je to pištolj, a na trenutak vam čini se, ja sad ne znam kako se zovu, ali i iz filmova znam po zvuku da prepoznam kao onaj hekler ili škorpion. Da je rafalna palja. Rafalna, da. Ja iskreno nisam čula taj audio snimak. U medijima sam pročitala da je u pitanju CZ i malokalibarski pištolj koji služi prvenstveno za sportska takmičenja, za šta je izdata dozvola njegovom ocu. Po pitanju ovog pištolja CZ, on je klasičan pištolj sa 15 metaka, koliko staje u njegov okvir. Koliko je potrebno vremena da se ne dete, nego osoba obuči za rukovanje tim pištoljem? Pa znate šta, nije potrebno puno vremena. U konkretnoj situaciji, po pitanju Koste, govorimo o detetu koje je više od 3 godine treniralo Airsoft. Airsoft je vojno-taktička simulacija i detetu odatle preciznost. To je sport. Šta je Airsoft? Pa to je ekstremni sport. Nešto kao napredna verzija paintbola nekadašnjeg, ako se sećate. I šta tu biva? Vi idete na teren, imate klasičnu simulaciju, klasičnu vojno-taktičku simulaciju. Znači, imate pištolj, imate pušku, imate mitraljez, imate snajper, šta god hoćete kao iz ovih igrica. Mislim, njegov plan škole je bukvalno kao plan za igrice. Dete je treniralo Airsoft, samo što je sve te veštine koje je steklo tamo iskoristilo na apsolutno pogrešan način. Očekajte, kad kažete trenirao Airsoft, postoje trenizi deči za Airsoft? Ne deči, postoje trenizi uopšte na kome mogu da prisustuju deca uz pratnju roditelja, što je dečak i tako i radio. Mislim, njega je otec vodio na Airsoft treninge. A gde, to su neki poligoni? Da, to je poligon. Kako to izgleda? Gde ima to? Pa imate u Beogradu, imate gde god, imate na Adi, imate na Novom Beogradu, u Smederevu, imate kod nas na Avali. I bitno je da vas otac dovede? Da. Ali otac ne ulazi s vama na teren? Oni su trenirali zajedno. Trenirali su zajedno, mislim, to treniraju odrasli. To je, kako bih vam rekla, antistres igra današnjice. Koja nema limit u godinama? Nema limit u godinama. Čekajte, ali ne znam i onaj pinball. Nije ništa loše, da naglasimo, to nije ništa loše. Bolje da igraju na terenu Airsoft nego da sede kućin za igricama, da se razumemo. Odatle detetu i poznavanje oružja. Oni 90% poznavanja oružja steknu kroz igrice. Pa onda posle toga Google, pa dalje učenje na internetu, ali konkretno u datoj situaciji preciznost, taktička, menjanje okvira, punjenje je odatle. Da, jer juče je bila informacija da je 3 puta sa ocem. Za 3 puta odlazak u streljanu, evo složit ćete se svi. I sad ću te da vas pitam šta možete za 3 sata da, 3 puta da naučite. Pa ništa korisno u ovakvom. Za ovako nešto apsolutno ne može da se stekne neki posebno znanje. Ali kada kažemo znanje, ono što smo mi juče čuli iz izveštaja policijskih službenika, vam deluje kao da je reč o dugogodišnjem treniranju ili da je reč o više od 3 treninga. Šta vi možete da zaključite? Ja bih voljela da vi nekad možete da čujete, ja imam ćerku 14 godina, 7 dece imamo,
moja deca kroz moj posao su se upoznala sa oružjem, ali vi ne možete da čujete rečnik dece njihovih godina na ulici kad pričaju o igricama. Oni apsolutno znaju šta je AK, šta je Glock, šta je CZ, šta je Beretta, koliko koji ima domet, koliko koji ima okvira. Jednostavno, deca to znaju. Tako da, Iz igrica? Iz igrica. Da. Ali iz kojih, izvinimo, iz kojih igrica? To se modernim jezikom zovu pucačine. Mislim, ja mom detetu nisam priuštila PlayStation koji košta 1000 nešto evra, da bi na njemu mogla da igra igrice koje su takozvane pucačine. Imate snajper, elita, ima, mislim, ja ne znam, zaista, ne mogu da vam kažem tačan naziv, jer ne koristim. Ali te igrice imaju ograničenja u godinama? Nemaju. Imaju, kako nemaju? Ima, piše, piše 18 godina, ali kupi vam tate i donese vam kući da igrate. Naravno, ali to je sad već na vašem tati, mislim, ili na mami, ali postoji ograničenje, neke su 12 plus, neke su 16, 14. Naravno, kao što i televizijski program. Apsolutno, a to je na porodici, da će vam porodica odobriti i omogućiti da to koristite. E sad, moje pitanje za taj sport, kako ste rekli da se... Airsoft. Airsoft, ili postoji ograničenje, bez obzira što ste sa roditeljem? Postoji ograničenje. Postoji ograničenje. Ne možete da dođete da igrate airsoft ako imate ispod 18 godina. Ali ako ste s tatom, možete da imate i 7. Ako dođete s tatom, možete da igrate koliko god dok vam zaštitna oprema ne spada sa vas. Čekajte, možete da dođete i ako imate 7 godina. Ne možete da dođete. Nema zaštitne opreme od 7 godina, niti deca od 7 godina imaju preferencije da igraju airsoft. Pa imate laser tag, recimo, koji vam je isti kao airsoft, gde deca masovno slave rođendane, koji vam isto kao airsoft, samo za mlađu decu. Eto, mislim, to su neke stvari koje mi kao društvo apsolutno stavljamo na marginu, ali i ne zanima nas. Ali opet da naglasim, ovde nije problem ni u airsoftu, ni u laser tagu, ni u paintballu, ni u igricama. Problem je u funkcionisanju te porodice. Mi imamo ovde situaciju gde imamo roditelja koji je, ako je neko trebao da dobije dozvolu za sportsko oružje, to je njegov otac. Apsolutno ispunjava je i bezbednosne procene, nema nikakvu kaznu, nema nikakvih psihičkih problema, zdravstvenih problema, ali niko od svega van toga nije znao da su oni jednostavno iz jedne disfunkcionalne porodice gde je dete očigledno bilo zapostavljeno. Mislim, ja to pričam kao roditelj, kao majka. Da, na kojih informacija? Pa jednostavno, kako bih vam rekla, Jovana, ja sam majka, evo već sam pomenula, i ja znam kad moje 14-godišnje dete treba da se razboli. Jer joj vidim da jednostavno u očima joj nije, u očima nema taj sjaj, vidim kako se ponaša. A i u ostalom, ja možda to nekome deluje malo previše strogo, ali ja svoju decu pratim. Ja njima pregledam sadržale koje su gledali na Google-u, ja njima pregledam telefone, znam kad trebaju da dođu u škole, znam šta su jeli, gde idu, kad im je trening. Apsolutno pratim njihov tok ceo dan. I moram da vidim šta se dešava sa mojim detetom. Ja ne mogu da propustim činjenicu da je moje dete napravilo kući 4, recimo, molotovljeva koktela, a da ja to ne vidim. Gde sam ja bila? Šta sam ja radila? Ako nisam videla da mi dete kući pravi mudu. Vi sad govorite zdravorazumski. Apsolutno, ali opet pričam... Govorite kao roditelj i kažete, ja ne mogu da ne znam da moje dete sprema neki plan. Da, apsolutno. Ali kažem, dobro, ali da se ograničimo na struku što se tiče oružja, stručnost, baratanje oružjem, da tako mogu da kažem, baratanje oružje, taktika i sve ostalo potiče iz airsofta, streljana, tri puta boravak u streljani nije mogao da proizvede sve ovo. Ali opet kažem, nije problem ni u airsoftu, ni u streljani, ni u oružju, problem je samo u funkcionalnosti porodice. Ali, evo još samo jedno pitanje imam za vas. Ako kažete od airsofta, ja nisam nikad pucao iz pištolja, ali ljudi kažu da svako oružje trza. Dakle, on kad opali... Ovo oružje ne trza. Trznulo bi... Ovo oružje iz airsofta ne trza, ali može da trza. Ako oružje iz airsofta ne trza, a preciznost koju je on imao juče kad je činio ovaj zločin, on je vrlo bio precizan i ubio je sve ljude koje je ubio. Čuvara sa 14 metara. Znači njemu ruka ni... Trznula bi meni, koji imam 40 i kusur godina i ovu snagu, a ne dete to 12 godina. 13. Recimo, jeftinije replike airsoft koje koštaju 3000 dinara, one ne trzaju. Ali skuplje replike koje koštaju 150, 200, 300 evra su na gas i one trzaju. I one su jedan kroz jedan verne replike originala. Oni su simulator identičan pravom pištolju. Apsolutno. I težina i sve ostalo. I oni pri opaljenju imaju trzaj.
Sad, ja ne mogu da tvrdim, jer ja ne znam, recimo na jednom prilogu sam videla kad je prilog o zapleni oružja, videla sam da neko, da li je policajac ili neko, drži repliku. To je onaj prilog gde pokazuju pištolj, ima srebrna ampula u rukohvatu pištolja, to je ampula za gas, to je pištolj za airsoft. Ja ne znam da li je neko primetio da to nije pravi, da to nije pravi pištolj. Ne znam uopšte sad o čemu imamo prilog koji ide na televiziji. Dobro. Gde ja mislim da li policajac ili neko od reportera pokazuje... Koja je lokacija na kojoj se dešava to? Prilog je o zapleni i pretresu oružja. Dobro. Gde pokazuju pištolj koji u rukohvatu ima srebrnu ampulu. Ta srebrna ampula znači da je to pištolj za airsoft, da nije pravi pištolj. U kući njihovoj? Da li u kući, ne znam, prilog je išao na televiziji. Da, nisam. A izvinjam se, ja bih se uključio samo s jednim pitanjem, sad sam ja malo radoznao, obzirom da ste rekli da za tri dolaska u streljanu ne može da se stekne neka veština. Takva. Onda se, takva veština, da? Onda se postavlja pitanje odakle takva preciznost. Pa kažem vam, zer softa. Jedan kroz jedan, replike su jedan kroz jedan verne originalu. Zato je toliko, recimo od sada naša vojska je uvela replike automatskog oružja za pasuljanske livode kad idu na vojnici na vežbe i oni replike koriste svo vreme, a pravo oružje dobiju samo za gađanje. Znači, to je... A recite mi psihološka analiza, sad ja više onako razmišljam, jel postoji na tim terenima i uopšte u streljaštvu postoji psihološka analiza, dakle postoji ljudi koji su sposobni da razumeju koliko je oružje opasno i koliko odgovorno se treba odnositi sa oružjem i oni koji to nisu. Jel porazgovara neko sa vama, evo idete na taj airsoft, dakle sedi da popričamo šta radiš, ko si, čime se baviš, jel ima to? Nažalost, što se tiče, mislim, nažalost, što se tiče airsofta nema. Mislim, tako nešto imamo prilikom izdavanja pravog dozvole za posjedovanje pravog oružja. Što se tiče airsofta, nema. Kao što nema ni psiholoških analiza ni u nekim drugim sferama gde bi trebalo da postoje. Apsolutno. A znamo isto tako da recimo ljudi koji vole i bave se lovom kao sportom, oni vole tako da vode svoju malu decu kao stariji vode unuke i tako dalje. Prosto postaće veći muškarac ako ide da gleda. Vidite, Jovana, ja sam dete iz tradicionalne porodice i slažem se sa natpisima u medijima koji su se sad pojavili i nekad ste imali pušku iznad svakog ognjišta. Puška je bila, pištolj je bio u svim kućama. 90. godina je bilo toliko oružja. Mislim u svim, nije u svim. Nije u svim, ali bilo je jako puno. Dobro, bilo je jako puno, ali ovako nešto se nije desilo nikad. Mi imamo izuzetno strog zakon o posjedovanju oružja i municije. Čak po meni, u mojoj sferi, po pitanju filma, previše strog. Evo, vaša koleginica će se apsolutno složiti sa mnom. I nemamo nikakvu manjkavost po pitanju zakona. Suština je uopšte u samom primenjivanju svega toga. I opet podvlačim, moram kao majka, u funkcionalnosti porodice. Ali i kada kaže Ana malo pre da je otac imao sve preduslove, kako ste rekli, da ima oružje u posjedovanju. Šta su preduslovi? Kako se izdaje danas dozvola? Šta ja moram da imam od preduslova da bi dobio dozvolu ili u tom momentu kad mi neko te preduslove procenjuje, treba li još nešto dodatno da imam ako posumnja u mene na neki način? Pa naši vlasnici oružja i svaki oni koji bi hteli da budu vlasnici oružja moraju da ispune 9 uslova. Od toga da napomenem samo, da istaknem najvažnije, to je zdravstvena sposobnost lica koja se utvrđuje u organizaciji koja je stručna za to. Tu se ceni... Kad kažete organizacije, znači i pre nego što dođem kod vas moram da idem u bolnicu, da me psihijatar proceni jesam li podoban da imam oružje. Dobro, pored psihijatra tu je i lekar medicine, specijalista medicine rada i oftalmolog i ukoliko psihijatar, na primjer, proceni da trebaju neke dodatne analize, on može da ih naloži, čak može da naloži analizu na psihoaktivne supstance, znači po potrebi, ukoliko proceni to u pregledu. A koji je u stvari profil psihičke osobe koja je sposobna da ima oružje u svom posjedu?
Pa, to je pitanje možda za lekara. Pa jeste, ali pretpostavljam da znate. Pa ja verujem, juče sam bila s koleginicom psihijatrom u studiju, da oni nemaju baš dovoljno vremena da izanaliziraju sve, da imaju neka test pitanja gde mogu da utvrde da li je ta osoba zdravstveno sposobna, znači da li je razmišljena na neki kvalitetan način, znači da li bi mogla da zlopotrebi ili ne. Znači, ali istakla bih da pre nego što ode na kontrolu da dobije uverenje, on mora da ponese i izveštaj svog izabranog lekara. Svaki izabrani lekar vodi normalno kartu na svih nas i tu stoje sve dijagnoze ukoliko postoje. Znači, dužan je da napiše na tom izveštaju sa kojim se predstavlja i komisiji ovaj naš, da kažem, potencijalni vlasnik. Tako da, i uzima se čitava anamneza podataka. Ali to što imate od izabranog lekara, kako da vam kažem, i kod izabranog lekara idete na ono što vam se dešava u svakodnevici, jeli, prehladite se, imate problem sa želucem, sa ne znam ti čim. Znači, opet treba da vam imate mišljenje specijaliste koji mora da vam posveti. Vi ste sad rekli da vam je rekla vaša prijateljica psihijatar da oni nemaju dovoljno vremena da se posvete tome. Tako je juče dala izjavu na drugoj televiziji da imaju to neko ograničeno vreme i da prosto, ali oni se trude normalno, verovatno u skladu sa svojom stručnošću, da mi ga... A kad kažete ograničeno, izvinite, šta je ograničeno? Pa ne dolaze vama svaki dan ljudi da traže dozvolu za oružje? Ne, što se tiče Ministarstva unutrašnjih poslova, nama se odluka zasniva na tom uverenju koje izdaje organizacija koja stoji. Jeste sad zabrinuti, jel biste sad preispitali sve dozvole? Ja bi samo nešto, ako mogu da se nadovežem na ovu temu, od 2016. od kad je u primjeni ovaj zakon o oružju i municiji, koji ima 9 uslova, mi imamo dosta inputa od izabranih lekara koji kad god primete, a imaju obaveštenje da vlasnik oružja ima izdat oružni list, ukoliko oni procene u tom obraćanju građana da se promenila ta zdravstvena sposobnost koja je od uticaja na držanje i nošenje oružja, oni su dužni da obaveštavaju Ministarstvo unutrašnjih poslova, što smo mi uočili, i da rade. Čim stigne obaveštenje u policijsku stanicu koja je nadležna, automatski se oduzima od takvih lica oružje. Da, i ovo malo pre što ste vi rekli, zakon je striktan, možda, ne znam da li ste to rekli u programu ili van, da imamo jedan od najrigoroznijih zakona u Evropi. I primenjuje se, jel to možemo da kažemo? Ja bih rekla da imamo jako puno uslova. Znači, jedan od uslova je zdravstvena sposobnost, da lice nije kažnjevano na kaznu zatvora za određena krivična dela, da nije prekršeno kažnjen za zakone iz oblasti javnog reda i mjera i zakona o oružju i municiji, da je obučeno u rukovanju vatrenim oružjem, takođe i da posjeduje prostorno-tehničke uslove za bezbedan smeštaj i skladištenje oružja. Kad smo kod bezbednog smeštaja i skladištenja, sad ovo je pitanje za obe. Šta je otac pogrešio? Dakle, u medijima smo čuli da u stvari municija ne sme da se drži pored pištolja. Je li to tačno? Kako se u stanu drži oružje? U stanu, na adresi prijavljenog prebivališta vlasnika oružja, oružje mora da se drži obezbeđeno, što znači zaključano u sefovima, kasama ili ormanima koji se zaključavaju i čini se nedostupnim neovlašćenim licima. Šta to znači? Postoje neki koferi koji su specijalizovani za držanje oružja ili ne? Ne koferi. Kofer može da bude, recimo, puške se drže u koferima, ali taj kofer mora da bude u zaključenom kasi ili ormanu. Znači, ne može da stoji u koferu, ne može da... A može puška da stoji samo u ormanu, znate kako svi imaju garderobnim ormanima, sa onim ključićem. Staklena vrata. Ne sme staklena vrata, znači mora da bude zaključan. Sada nije predviđeno da to mora da bude... Pa ili ima neka standardizacija po tom pitanju? Znate šta, u većini domaćinstava, ako imate te ormane koje se zaključavaju, znate kako je to onaj ključ koji možda otključa, jedan ključ otključava sva vrata i sve ormane. To ne bi trebalo tako da bude. Znači, ono što je važno, da taj ključ, ili ukoliko se radi o sefu koji ima digitalnu šifru, znači da vlasnik oružja ne sme da učini dostupnim ni taj ključ. Pored toga što je zaključano oružje, što treba da bude zaključeno, odvojeno, znači od municije da nije napunjeno oružje, on ne sme da učini dostupnim kako šifru, tako taj ključ. Na dva odvojena mesta vi treba da držite oružje i municiju. U dva odvojena zaključana mesta. Ne, ista je kasa, samo ne sme da bude, na primjer, kod kratkog oružja, šaržer koji je napunjen, ne sme da bude u oružju. Zato što juče se pojavilo u medijima da je držano pištolj i municija, da su držani zajedno. Da, ali ne sme integrisano da bude. Znači, ne smete napunjen. Ne možete da dokažete... Ako vi držite pištolj u sefu i pored njega šaržer, meni je to zajedno.
ne sme da bude napunjen u okvir uz pištolj koji pištolj mora biti rastopljen. Pa znam, ali ovaj dečak je znao da izvadi, rastopi, kako što kažu. Znao je da napuni, znao je da odradi sve. Da, tako da, znači, pištolj je... Poenta je, ako smem da iskoristim priliku da apelujem na sve vlasnike oružja, da provere svi svoje ormane u kojima sefove, kasišta god, koji ima po zakonu oružja i municije, da vide da li nije napunjeno, jer to je tako u skladu s propisima, ali taj propis nije samo da bi bio na papiru. On služi da se zaštite kako ukućani, tako i ostali građani. Znači, ono mora da bude zaključeno, nedostupno bilo kome. Znači, šta je ovaj čovjek uradio što nije po propisima? On kaže da je bilo oružje u sefu. Sad, kako je klinac znao sef, šifru? Pa jednostavno nije smelo da dođe u posjed pogotovo maloletnog lica. Znači, nijednog trećeg lica, a ni maloletnog lica. Znači, sad... Da, dobro, ali ja sam razumela da ovo mi sad potpuno menja kontekst onoga svega što sam, o čemu se juče pričalo. Ja sam razumela da vi morate da držite na odvojena dva mesta. Da ne sme da uze maltene u istoj kući ili u istoj prostoriji. U istoj kući, samo nije šaržer koji je pun unutra, nego je napoljeno. Ali kad je obezbeđeno šifrom ili ključem, taj ključ... Ko kad je obezbeđeno? Oružje. I municije. Ono ne sme, taj ključ ne sme da visi... negde gde svi ukućani znaju, a to je od sefa. A ko to proverava da ne sme da visi? Pa to, ako mogu... Mislim, imate vi neke kontrole, sad pojavite se na vrata neke porodice, nenajavljena... Da, po službenoj dužnosti, sad po različitim događajima, policijski službenici izlaze na teren i utvrđuju koliko utvrde da je oružje iza vrata... Izlaze onako nasumično? Po nekim prijavama. Znači, po prijavama. Znači, vi ne biste nikad došli... Imate u bazi da ja imam oružje, niko me nije prijavio, ništa se nije dešavalo, vi nikada ne biste došli da proverite da li ja sve to držim kako treba. Ja bih istakla, ukoliko vlada donese mere koje su najavljene, da će policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova izvršiti kontrolu u narednom periodu radi utvrđivanja da li vlasnici oružja drže svoje naoružanje u skladu sa propisima. Što je dobra mera, da kažem, to je nešto što svi treba da pozdravimo. Da se pozdravi to što mi recimo od 2000 da se pozdravi kontrola toga šta mi imamo od 2019. je procenjeno da u Srbiji na 100 stanovnika ima 39,1 komad oružja. Pa čega, to moguće? Ukoliko se radi o istraživanju koje je dostupno, javno je dostupno, mislim da je negdje i na Wikipediji. Mi smo treći na svetu. Ja bih demantovala to. Pa zato vas i pita. Ministarstvo unutrašnjih poslova je i tada od 17. to istraživanje. Ovo je 19. Podaci o organizacije Small Army Survey. Je li to? Jeste. Dobro, kako prenose mediji, pokazuju da u Srbiji ima 6,7 miliona stanovnika, 2,7 miliona komada oružja, od čega je 1,5 milion neregistrovano. Je li tačno ovo? Ne, to nisu tačni podaci. Ne, tačno. Analiza je rađena na osnovu podataka o nekom legalnom oružju koje mi nemamo, znači o količini koju ne posjedujemo. Pritom je data neka proizvoljna informacija koliko ima nelegalnog oružja u bilo kojoj zemlji. Takva procena ne može da se izvrši. Nasumično je rađena neka anketa, možda i tendenciozno kad smo mi u pitanju. Ali nije tendenciozno kad smo mi u pitanju. Ne mogu da se složim s vama, izvinite. Jer drugi podatak kaže da ceo Balkan ima više oružja u privatnom vlasništvu nego što je skoncentrisano u vojsci i možda čak i u policiji na celom Balkanu. Da je više u privatnom vlasništvu. Pa iskreno da vam kažem, ne znam ni kako bi oni mogli da dođu do podataka koliko ima službenog naoružanja u bilo kojoj zemlji, jer su to poverljivi podaci. A šta su tačni podaci? Ajde, kažite nam. Ovi koji su predstavljeni... Ne, šta su tačni podaci? Na 100 stanovnika koliko imamo... Šta poslije? Pa evo da kažem, statistika koja je jedina tačna i pouzdana je koliko mi imamo registrovanog oružja. Koliko? Preko 750.000. To je ono što je predsjednik juče rekao, dobro? Jeste. To je ta cifra registrovanog oružja. Je li to puno na našu naciju, ovoliku? Koliko mi uopšte imamo punoletnih građana, se zna to? Pa po zadnjem popisu... Zaboravila sam. 6 miliona i nešto, da. Zaboravila sam. Manje je nego što smo imali, na primjer, pre 2, 3, 4, 5, 10 godina. Je li pozdravljate moratorijum na izdavanje dozvola za oružje za naredne dve godine? Mi kao Ministarstvo unutrašnjih poslova svaku meru koju vlada naloži ćemo izvršiti. To izvršit ćete, ali pozdravljate?
Da se slažete da treba takva mera. Vi ste u praksi, vi izdajete dozvole, znate koliko vam fluktuacija dnevna. Mislim da vam kažem, ovako laički, svako od nas ima pravo na svoje mišljenje i svoj stav. Ako nećete da ga iznesete, to je u redu, nemam ništa protiv. Dakle, ja mislim da je to dobro, ali, kako da vam kažem, na osnovu svog osjećaja. Ne pričam na osnovu bilo kakvih relevantnih podataka. Ali vi ste svaki dan u dodiru s tim, pa nam je zato bitno da čujemo šta vi kažete. Je li to zaista tolika fluktuacija da sad će nešto da se promeni ako se stavi... Pa mislim da trebaju da se preduzmu mere kako bi se naši građani nakon ovog događaja osjećali bezbednije. Da svaka mera će biti dobro ispraćena i odrađena, sve u cilju da se ljudi osjećaju bezbednije. Naravno, apelujem opet na vlasnike oružja da sve što je propisano moraju da sprovode da bismo svi mi bili bezbedni. Samo još jedno pitanje i onda prelazim na pravnu stranu. Ja razumem, evo sad vas pitam, možda potpuno zvuči glupo, ja razumem da vi u Americi držite oružje u vašem stanu zato što ako vam upadne neki provalnik, jel tako, po zakonu, vi možete da odbranite sebi i da odbranite porodicu. Čemu služi privatno oružje u Srbiji koje se drži u sefu, municija odvojena od pištolja, zašto ljudi to imaju? Dakle, ako imaju i svoje bezbednosti, ne daj Bože nešto, neko da vam, dok vi uđete, nađete ključ koji ste sakrili, otkud se, mislim, hoću da vam kažem, ne služi vam za odbranu. Zašto vam služi? Kažem iskreno, vi nemate predstavu koliko je teško dobiti dozvolu za posjedovanje oružja. Da prođete vi sve ove tačke koje je rekla vaša gošća, da prođete bezbednosne procene, da uopšte dođete u posjed oružja, da imate novca da posjedujete oružje, to je jako skup sport. I to je... Je to sport? Tako se kaže. Ali kako sad kažete? Pa zato vas i pitam... Ali, recimo, vi da bi posjedovali oružje, imate tri osnova da posjedujete oružje. Da ste lovac, da ste član sportskog društva i da vam je ugrožena bezbednost. To oružje za dozvolu za posjedovanje oružja, ako vam je ugrožena bezbednost, jako retko srećem ljude koji su tako dobili dozvolu. Većinom je to sportsko oružje ili lovačko oružje. Ali pored sve te težine, kako ste rekli da je teško dobiti dozvolu za posjedovanje oružja, malo pre ste rekli neko je dobio oružje, ali niko se nije bavio time da li je to disfunkcionalna porodica. Kako je promaklo to? Pa... Kako bih vam rekla, a da me pogrešno neko ne protumači, ugledni građanin, poznati radiolog, poznati naučnik, njegovu funkcionalnost u porodici, nijedna diploma i njegov status u društvu ne dokazuje. Šta se dešava iza njegove četiri zida i kakav je odnos u njegovoj porodici i prema deci, to zna samo on i to ne može niko da proveri. To je problematika zašto je došlo do okidača psihopatskog kod deteta koji ima 14 godina. 13. U njihovoj porodici se nešto dešavalo što niko nije znao. Što zakon, što policija nije mogla da zna, što ministarstvo pravi, nešto se dešavalo. E dobro, ali sad da vas pitam još jednostavno. Ja ne znam da li je to bio slučaj u ovoj situaciji, ali baš me interesuje i recimo... Ako je ovaj čovjek razveden i ako podnosi dozvolu za oružje, ja ne znam da li je on stekao još dok su bili za vreme braka ili sad, i to je sad nebitno, ali me interesuje baš, da li se ispituje kod nekoga ko je razveden i ako se sumnja, da li se pita drugi supružnik o njemu uopšte ako se traži dozvolu za oružje? Da je njegova supruga ili bilo ko drugi podneo bilo kakvu prijavu protiv doktora. Znači, samo ako postoji krivična prijava protiv njega. Ili bilo kakvo ugrožavanje bezbednosti, da se proderete na nekoga u saobraćaju, ako napravite udes, automatski vam se oduzima oružje. Bilo kakvoj prijavi. Bilo kakva prijava. Koja se evidentira, znači ne mora da bude krivično delo. Držati oružje, imati vlasništvo na oružje je jako teško. Ranije je bilo tako. Vi, kada vam se upisuje dete, ranije je bilo, ograđujem se tako, u vojnu akademiju ili u policijsku akademiju, ili ako je treba da radi u BIA ili u nekoj takvoj ustanovi, vi, em što ga pratite, em sve prođe ovo o čemu vi pričate, pa idete... ispitujete onako jedan duži vremenski period i komšiluk i rodbinu i sve. Ako se to radi za nekoga ko se prima u vojnu i policijsku akademiju,
Zašto se ne radi kada uzimate oružje? Provere za oružje se isto se vrše detaljno, znači po mestu prebivališta, po mestu rada. Znači, ali prosto moraju da budu neki inputi i nešto što je očigledno, što se zna, da bi se donela neka negativna odluka. I samo još jednu stvar ne razumem, ja ću se ponovo vratiti, čemu služi oružje u sefu? Rekli ste, to je skup sport, žargonski ste rekli. Čemu služi oružje u sefu? Da kad krenete na strelište ili u streljanu, da ga spakujete u kofer, da ga prenesete rasklopljenog do mesta gde ćete trenirati ili gde ćete loviti, da ga isto tako vratite u sef i to je kraj. Znači sport. Pa sport ili lov. Ili sport ili lov ili lična bezbednost. Ako imate ličnu bezbednost, to je tako ste dobili... Ovo je dozvola, izvinite, razlikujemo dozvolu... On ima dozvolu za sportsko nošenje. Za sportsko nošenje. Da. Dakle... On je trenirao negde u streljani. I to je... I imao je adekvatan pištolj? Imao je adekvatan. Dakle, kad kažemo... Ja mislim da je Shadow bio... Pa imao je malokalibarsku koji je baš sportsko, imao je CZ koji je isto takođe mogao da se bavi IPSC-om ili čime god već. To je precizno gađanje. Da. E sad, ako smo čuli sve ovo, a čuli smo dosta toga, šta se onda stavlja na teret ocu ovog mališana? Kako vi, ako je on držao u sefu, ovako kako je trebalo da se drži, a dete je znalo šifru sefa, zašto se krivi taj otac sad? Pa koliko sam ja video iz medija, njegova advokatica izjavila da je tužilaštvo se odlučilo da mu stavi na teret krivično delo ugrožavanje opšte sigurnosti. Ocu? Ocu. To smo saznali od njegove advokatice. Međutim, naravno, evo, slušali, iz vašeg pitanja proizilazi da to što je taj čovek uradio nije to krivično delo. Dakle, to prosto je u pitanju drugog krivičnog dela. Ugrožavanje sigurnosti to čini onaj koji poplavom, požarom, eksplozijom, nekom opšte opasnom radnjom dovede u pitanje život i telo drugih. Ugrožuje bezbednost ostalih, jasno. Tako je. To nije ovo što je ovaj čovek uradio. Prema tome, ja to više doživljavam kao jedan alibi potez tužilaštva, jer je opšta sada potreba javnosti da dođe do nekakve reakcije, pa makar i na ovaj način. Javnost ne može prosto sada da shvati i da prihvati da jedna ovakva tragedija može da se dogodi, a da praktično niko ne bude odgovoran, da niko ne završi u zatvoru. Kako je to moguće? Pa to... Mislim, šta znači da niko ne bude odgovoran? Kako da niko ne bude odgovoran? Osmoro dece je ubijeno, ubijen je jedan čovjek. Ali moguće je da deca budu krivično odgovorna. I to nije moguće. Pa znam, ali nije da nije uradio, mislim, nije... Ne, slušajte, dakle, nije to pitanje od danas. Dakle, to je pitanje koje se... Jasno mi je, nego kako zakon definiše 13-godišnjaka koji je ubio nekoga? Dakle, zakon je tu potpuno jasan i on je van krivičnog dometa. Šta to znači? Krivični zakon u članu 4 kaže da se odredbe tog zakona ne primenjuju na učinioca krivičnog dela koje u vreme izvršenja krivičnog dela nije navršilo 14 godina. Zašto nije onda kod kuće? Isto važi, samo trenutak, isto važi i za zakon o maloletnicima. Ni taj zakon se ne primenjuje na maloletnike, odnosno na lica koja u vreme izvršenja nisu navršila 14 godina. Zašto se ne primenjuje? Zato što po našem zakonu do 14. godine vi ste dete. Dobro, ali šta ste... Dete ste, ne odgovarate krivično, kako odgovarate, mislim, zašto nisu pustili dečaka, ako je to tako? Oni će ga pustiti. Gde? Kući? Kada? Tako je. Oni njega praktično mogu da vrate majici i da kažu malo ga bolje vaspitaj. Dakle, nema... Da, to će se desiti. Po zakonu? Po zakonu. Osim ako ne utvrde da psihički nešto nije u redu. Da, ali to nije pitanje krivičnog postupka. To je sad pitanje za Centar za socijalni rad, koji ima po zakonu socijalnoj zaštiti neke... da može da preduzme neke mere, od kojih je jedna i smeštanje u neku vaspitnu ustanovu, ali to je sve uz pristanak korisnika te usluge, dečaka, majke i tako dalje. I on tu boravi samo privremeno dok se ne vrati u svoju porodicu. Ali to je sad... To je teško možda sad razumeti, ali kažem... Jako teško. Vi njemu dajete mogućnost na pristanak da li će da ide u tu popravnu, kako ste rekli, ustanovu, a ovamo nema nikakvu odgovornost za ubistvo 9 ljudi. Tako je i to nije samo kod nas. To je u svim zemljama kontinentalnog prava i u svim evropskim državama i svetskim državama koje su pravne države i koje smatraju da imaju uređen sistem, svugde to je isto regulisano. U Italiji je
i Francuskoj 14 godina, u Kini i Rusiji 14 godina, jedino je u Nemačkoj i Austriji i Austriji i Švajcarskoj je ta granica 10 godina. A čekajte, onda ovde, mislim... Imate konvenciju Ujedinjenih nacija koju je naša država ratifikovala, koja zahteva da se postavi ta granica. Znači, ne može ad hoc da kažemo sada u svakom konkretnom slučaju, pa ćemo da odlučujemo... Desilo nam se ovo, pa sad ćemo da promenimo. Jeste, ne može ad hoc. Mora da se odredi neka granica. Državama je ostavljeno na izbor koja će to granica biti. I to nije pitanje... Pazite, vi imate... U Starom Rimu je ta granica bila 7 godina. U srednjovekovnoj Engleskoj je isto bila 7 godina, ali su imali neki test dobra i zla, gde utvrđuju da li dete razlikuje šta je dobro, šta je zlo, šta je pogrešno, šta je ispravno, pa su onda pristupali suđenju Amerike. Tu malo drugačije, oni sude deci kao odraslima, dobijaju doživotne kazne i tako dalje. Imali smo... Pa nije dobro. Dobro, pa ne znam, pitam se. A zašto nije dobro? Pa zato što ovo je ipak eksces. I vi sad ne možete, pazite, ima raznih krivičnih dela. Šta se desi ako devetogodišnjak sad sutra ukrade užin? Ili vam ukrade pernicu svom drugu? Devetogodišnjak. Recimo devetogodišnjak ili desetogodišnjak. Hoćemo li tada to rešiti, taj problem, tako što će dobiti ukor, što će s njim razgovarati profesor, psiholog, roditelj, objasniti mu štetnost toga, ili ćemo zvati policiju, sud, pokrenuti krivični postupak u kome dete, čiji značaj tog postupka dete ne može da shvati. Ono ne može da bude objekat krivičnog postupka, ono mora da bude subjekt, mora da učestvuje aktivno u krivičnom postupku. To dete ne može. I onda ulazite u drugi problem. Gde je granica? Šta ćemo ako sutra, ako smanjimo na 12 godina, šta ćemo ako dete od 11 godina sutra napravi nešto slično? Ubije jednog? Tako dalje. Hoćemo li se opet naći pa reći ajmo sad da pomerimo na 10 godina. Dakle, neka granica mora da postoji, nije to slučajno izmišljeno. Pa nije, ali je pitanje i u vreme u koje je izmišljeno. Dakle, malo pre smo pričali i sa... To je savremena tekovina. Ok, savremena, ali mnogi stručnjaci će se složiti sa tim da danas 18 nije isto što i 18 pre 15 godina. Moderne tehnologije, vreme, način na koji, pa neko kaže i ishrana i hormoni, deca danas ne ulaze u puberteca 13, nego ulaze u puberteca 9, 10 godina. Slažem se, pravo. Samim tim sazrevamo na drugačina. Pravo. Je li zrelo da se menja ta granica? Da vam kažem, pravo uvek mora da prati život. I kada se, obično su ovakve stvari okidači, ako zakonodavac smatra da je celishodno pomeriti tu granicu, kao što smo sad čuli, ovaj predlog sa 14 na 12, to će se učiniti. Neće to ni pomoći, ni odmoći. Jer nije problem ovog što se desilo... Što nama nije starost nad granicom 12 godina. Jeste, u zakonu, nego je naravno problem u svemu ostalom. U jednoj prosto atmosferi u kojoj živimo, u jednom sistemu moralnom. Pazite, mi poslednjih 30 godina ovo društvo je u moralnom smislu na kolenima. I nije čudo onda da je i prosveta u istom položaju. Ne možete nikad uvesti red u jednom segmentu društva dok je u ostalim segmentima vlada nešto što mi kao građani, mislim, pazite, ovo je jedna katastrofa koju Srbija teško može da apsorbuje. Vi ste malo pre početka rekli, možda će se ovom pričati nekoliko dana. Ja ne verujem. Mislim da mi teško možemo da apsorbujemo jednu ovakvu stvar, jer mi smo jedna mala zajednica. Mala država. Nije ovo Amerika i Rusija gde ih ima 150-200 miliona koji imaju jednu istoriju ovakvih događaja. Ovde se ljudi dosta i poznaju. Vidite, po društvenim mrežama malo neko zna nekog čoveka iz te škole, zna neko dete. Ovo je prosto jedna prekretnica nakon koje mi kao društvo moramo da se transformišemo u jednom pozitivnom pravcu. A je li teže što smo mali ili ćemo... Teže je što smo mali. Teže je što smo mali zato što, kažem, teže se stvari jedna ovakva stvar. Ja isto imam troje dece, jutro sam ih poslao u školu. Vidim i tu neujednačenu praksu. U Čačku se, evo, čitam na vašem Kajronu, ne ide u školu, u Beogradu se ide u školu. Mnogo stvari, to je jedna vrsta anarhije, mnogo stvari se ostavlja na izbor, postoje neko samoupravljanje roditelja i tu se gubi se jedan autoritet učitelja, nastavnika, autoritet škole koji smo mi nekad imali. Evo, pričali smo ovde sad i o oružju. Ja sam pomenuo tamo kad smo sedeli, pa moja generacija, recimo mi kao mali, mi smo se igrali pištoljima.
To su nam kupovali, muškoj deci su roditelji kupovali puške, pištolje, luk i strelu, ali nije bilo nasilja. Danas kako nije bilo nasilja? Pa nije bilo. Nemojte da romantizujemo vremena. Pa bilo ovoga. Ma da vam kažem, ovo je incident kakav se nije desio nikada. Razumete? Znači, ne možemo da kažemo da je ovo što se... Ne znam koje ste vi, pošto ste dama, neću da vas pitam za godine, ali nije bilo ne ovakve stvari. Čega, nije bilo 90-ih? Ne 90-ih, ja sam 70-o godište, znači 80-ih sam bio u osnovnoj školi, zaista, to se nije dešavalo. Danas kupujemo deci Lego kockice i slagalice, a nasilje raste. Znači da su razlozi negde drugde. Nema reforme, bilo kojeg državnog sistema ako ne krene od reforme prosvete. Ma to je sve tačno, ali ja vam kažem, nemojte da pričamo da nasilja ranije nije bilo. Nasilja je uvek bilo. Nasilja je uvek bilo. A ja ne znam, u mojoj školi nije bilo. Mislim, uvek ima par problematičnih učenika, ali prosto osjećao se jedan autoritet škole i da nema... Ali ovde nije bilo ni problematičnih učenika. Ovo je savršena škola, savršeno dete. Tako je? Da. Da, to je sada pitanje. Samo najbolji od najboljih. To je sada pitanje za... Kako je bilo savršeno okruženje ako je dete tražilo da promeni smenu i da promeni odeljenje? I promenilo. Ali zašto? Tako je. E, to je problem. To je neko tiho nasilje koje se dešavalo nad tim detetom. I neko nije prepoznao to. Niko nije prepoznao. Prvo, roditelji nisu prepoznali. Mislili su da će problem da reše prebacivajući ga u drugo odeljenje. Tako je. To je jako veliki problem. I da je sve u najboljem redu kad je prešao u drugu smenu. Naravno. I od njega se tražilo konstantno da postiže zadate rezultate. Kao ekspres lonac. Samo kompresija, kompresija, kompresija i jednom trenutku mora da dođe do pucanja. Da li to bilo dete od 14 godina. Ali šta ćemo da uradimo ako dođemo do zaključka da je dete bilo svesno da neće krivično odgovarati? E, to smo, da. Šta ćemo po tom pitanju uraditi? Ili šta ćemo uraditi ako to dete bude moralo sutra da se integriše u društvo? Da li će neko njega da stavi u školu kod moje dece? Pa će moja deca da strahuju ili u školu vaše dece ili u vaškom šilu? Pa da, ako ćemo menjamo stvari na bolje, da nam se ovo ne bi dešavalo, to dete mora da se integriše sutra u društvo. Pa mora da se integriše, ali hoćemo li da mu krijemo identitet ili nećemo? Pa šta vi kažete kao majka? Ja bih apsolutno mora da se zna ko je izvršio zločin, zašto je izvršio zločin. Ja sam svoje ćerki objasnila da je dete koje je trpelo nasilje, tiho nasilje, koje je isto jednako kao i ovo glasno, prebio ga, udario ga monstruozno, na naslovi u novinama. Tiho nasilje je isto jednako kao i ovo glasno nasilje, da ga tako nazovem. Ako ga je trpeo. Ako ga je trpeo. Znači, moramo da budemo vrlo precizni. Juče smo raspolagali sa informacijom da je zbog loše ocene. Od juče, popodne smo krenuli da pričamo o tome da je... Ovo je informacija sa zvaničnog... Da. Da kažem. Pričaju, ajde da budemo precizni, pričaju i roditelji dece i deca, i videli smo izjave neke, dakle, deca kažu da jeste bio odbačen od strane društva. Ali to sve mora da se utvrdi. Mi moramo da znamo šta se desilo, ali verujem da nećemo nikada moći da razumemo zašto je do ovoga došlo. Ovo je sve posledica. Ovo nije eksces. Ovo apsolutno nije eksces. On je to planirao mesec dana. On je bio pod konstantnom presijom. Imamo situaciju da su nam deca na časovima violine, gitare, solfeđa, matematike, engleskog, karatea. Moja ćerka 3 godine priča francuski, priča engleski, pohađa jahanje. Vi ne shvatate koliko smo našu decu preopteretili i šta mi sve tražimo od naše dece da bi došli do situacije da izbacimo te famozne savršene slike na Instagramu. Ma i to, i da imamo, da vam kažem, nama su se granice potpuno pomerile kao roditeljima. Treniraj tenis od 3. godine, pogledaj kako Novak Đoković u 4. godini igrao na kupaoniku u tenis i onako mali držao reket veći od njega. A moraš i ti? A kako ti ne možeš, a peđa može? Tako je, i to smo čuli. Ali ja samo bih hteo da mi završite, izvinite. Evo da zamislimo situaciju. Ovo dete će proći
sve to što treba da prođe. Vi možete još detaljnije da nam kažete koje su sve mogućnosti sa pravnog aspekta. I uzmimo sad situaciju, on ima sad 13 godina. Da. Za 16 godina dete, neko kaže, rehabilitovano, potpuno spremno da se vrati u društvo. Mislite za 16 godina? Sa 16 godina, da se vrati u društvo. Dobro. Eto, da uzmemo 3 ili 4 godine. I upiše srednju školu sa mojom čerkom. I upiše školu, šta vi radite? Kako se ponavlja? Odim kod direktora i kažem mu da se ja apsolutno neću složiti sa time da moja čerka pohađa školu sa njim, ako oni neće da reaguju, zato što ja smatram da tako nešto ne može da se rehabilituje. Pa vidite, mi smo u startu odbacili mogućnost da neko se popravi. Da, zato što ja znam da ću u startu za 3 godine, da ću u startu za 3 godine strahovati za svoje dete u toj školi. Ja vas, da vam kažem samo jednu stvar. Ali kako da menjamo stvari ako ne verujemo u njih? To dete će sa godinama tek početi da shvata težinu svojih postupaka. I ja uopšte nisam siguran da će on moći tu težinu da istrpi. Sad pričate kao roditelj. Više kao psiholog, ne kao... Tako je, tako je. Pa dobro, ovdje moramo zaći u te teme, ne držati se striktno naših... Pa naravno, moramo nekoliko ugla, tako je. Jeste. Tako da on u svojoj glavi, ja sad ulazim na teren špekulacija, on u svojoj glavi, njemu je to bila genijalna ideja i on je izveo nešto što se zove savršen zločin. I prijavio se policiji i nije odgovoran. A šta biste... Ali kasnije, kada bude rastao i kada bude mogao da shvati na pravi način, kao odrastao, ja nisam siguran da će on moći da istrpi teret tih svojih odluka. Kad vas je malo pre Drago pitao šta biste uradili, mislim, zateko si me. Stvarno si me zatekao sa pitanjem. Ali šta biste uradili da u razred vaše ćerke dođe njegova mala sestra? Ništa, pružila bih apsolutnu podršku detetu. Apsolutno. Pa, mislim, sve ovo izgleda jako pipavo kad pričamo o meni. Ili o bilo kome drugom, o svakoj majci. Ali stvarno zapitajte se šta bi radili da za 3 godine ovo dete dođe u udeljenje vaše dece. Vrlo je sve što ste rekli pipavo. Šta ću da radim ja ako sutra on je miran, tih, povučen, divan? Koliko je naslova u novinama smo pročitali decenijem unatrag, bio je divan. Svima se javlja u komšiluku, danas je hranu. I šta je bilo, pobio pola zgrade. Šta je bilo masakra u školi, šta je bilo tu kao ženu, šta je bilo ubio dete, bacio ga zgrade. Ljudi, vi ne shvatate kolika presija vlada u narodu. A tu presiju sami sebi stavljamo preuzimajući tuđe vrednosti, tuđe načine vaspitanja i svega ostalo. Mislim, mogli bi da pričamo ovo ja kao majka, ne kao ružar, ali mogli bi da pričamo i koje su naše vrednosti. Jer ovdje se pominjalo se to da su to sad zapadne vrednosti i tako dalje. Ne sporim, ima toga, slavljenja dana veštica, ne znam, i tako dalje. Ali da se zapitamo gdje je naša krivica, koje su naše vrednosti. Vaši, slušao sam ovdje prethodne vaše sagovornike, pričali su o tome. I jako sam zabrinut time što se vrši jedna relativizacija sada medija. I ako se slažem s nečim od predloženih mera, to je uvođenje reda u medijski prostor. Možda, znači, možda on nije gledao Zadrugu, a možda je gledao Skupštinu. Znate, ovdje se taj jezik u javnom govoru od ljudi koji bi trebali da budu intelektualno spremniji, koji ne znaju drugoga ni da uvrede, a da ne iskoriste najbanalniju psovku. I bili smo prošle godine na naslovnoj strani nekog časopisa, je bila ona slika ovog poznatog kriminalca u Knez Mihajlovoj, oko njega gomila dece uzimaju autogram. To nije zapadna vrednost, to je naša vrednost, koju niko tada nije reagovao. Niko. To se praktično dobija jedan legitimitet da je to potpuno normalno. Baka Prase, ti tekstovi tih pesama. To je strašno. Dakle, ako to dopustimo i ako ovo nije okidač da se to resetuje i da se od sutra krene sa drugim, dakle, mediji moraju, to stvarno imaju jednu ogromnu odgovornost. Neka nova kocka, kockica, neke nove edukativne emisije. Tako je, tako je. Te priče nisu mediji, mediji se prelivaju na društvene mreže. Dakle, nekad imate veću gledanost na YouTube-u nego što imate uživo u programu. Ja mislim da sve ovo počinje kada je porodica izgubila svoj značaj na svakom polju. Ne sa Bakom Prasetom, Kristijanom Golubovićem, Crnim Cerakom ili bilo kim drugim. Onog trenutka kad smo mi u porodici prestali da vaspitavamo našu decu, a kada smo pustili da nam decu vaspitava, imate ljudi koji bebe sa 9 meseci daju jaslice.
i kažu mora da se privikava. Imamo još 3 mjeseca do vraćanja na posao, pa da se privikne malo. Ali slušajte, kućno vaspitanje je jedna stvar, ali dete kroz svoj... stvar. Tako je, slažem se, ali dete je tabula raza. I kad uđe prvi dan u školu, država mora da ima svest kakvog građanina želi da proizvede. Mi se sad smemo pionirima i tako dalje, ali ta država je znala kakve građane želi. Pa ste imali zakletvu da ću biti marljiv učenik, da ću biti dobar drug. Neke vrednosti su se promovisale drugačije. Danas nemamo odluku u tom smislu šta mi želimo zapravo od naše dece. Zato ovo svi ste pravi. Samo uspeh, ne znam, a s druge strane imaju uplive Coca-Cola, Marlboro, Suzuki. Imamo muzička takmičanja. Ja sam gledao dete, devojčicu od 10-11 godina koja peva pesmu Sinoć sam bila najbolje u mraku, pijena, ne znam šta. Niko je nije rekao ne možeš da izvodiš tu pesmu. Zašto? Zato što si dete i nije prikladno. Nego su rekli baš je simpatično. To nije stvar institucije ni škole, nego to je stvar porodice, majke i oca. Apsolutno je stvar institucija, nemojte tako. Znači, ja sam usvajao svoja gledišta o sistemu u kome živim u školi. Recimo, moji su bili apolitični, nije se u kući razgovaralo o politici. Ja sam u svoj 13. godini mislio da je socijalističko samoupravljanje najbolji mogući sistem. Pa sam kasnije kroz život saznavao neke stvari, formirao svoja politička i druga uverenja, istraživao i tako dalje i tako dalje. I tako smo cela ta generacija prošli. Znači, uloga škole je ogromna. Uloga porodice, naravno da je ogromna, ali uloga škole je u jednom periodu ljudskog sazrevanja, ne možete sporiti da je enormna. Jel? I to mora da se prosto to uvede red i znate šta, sad svi traže neku odgovornost, ali zaista Ministarstvo prosvete u tom smislu ima odgovornost. Ministarstvo prosvete je to koje formira politiku prosvete u ovoj državi. Imamo sad oko, pričali smo oko mobilnih telefona. Postoji odluka ministarstva valjda da ne smije se... Preporuka. Zašto preporuka? Pa zato što nemaju pravo da nametnu. Pa ja sam tu temu ovdje imala polemiku. Jel? Meni to uopšte mi nije jasno. Imate preporuku i sad svako na tu preporuku reaguje kako se njemu hoće. Ovi kažu, ma mi nećemo, šta nas briga za preporuku. Pa jeste, znači, šta znači preporuka? Ništa. Jak, pa, a ništa, a i sve. Da, i kako sve. Je moguće da mi toliko nemamo poverenja da mi na preporuku ćemo da kažemo, ma baš me briga. A sad slušajte ovo, samo i da završimo, pošto smo otvorili mnogo tema, a imamo još gostiju. Dakle, samo dan nakon tragičnog događaja u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, učenik jedne škole u Obrenovcu, napravio je incident odmah nakon minuta ćutanja. Prema izveštaju koji je bio na televizijama, jedan od učenika je doneo plastični pištolj u školu koji je onda izvadio i onda je okrenuo prema učenicima. Policija je odmah reagovala. To je taj efekat o kojem se priča juče, kopiranja koji smo videli i na društvenim mrežama i tako dalje i tako dalje. Nadamo se da će to sve da to mora da stane. Eto, to je ali, sve što... Ali nekako sad izgleda situacija da će teško to tako da proće. Mislim da ćemo malo teže da vaspitavamo decu od 13-14 godina. Pa to nismo malo radili. Malo i ne se potrudim. Da, ali evo stvarno završavamo. Malo pre što sam vas pitao, ne ide vas prozovem ni ništa. Ja negde delim vaše mišljenje. Da. Ali tu i sebe i vas opet stavljam sa strane, a čekajte, pa i mi moramo malo da se menjamo. I mi moramo malo više vere da imamo u nešto. I mi moramo pojedinačno da radimo na sebi. Od početka pa do kraja, kad radimo na sebi, radit ćemo na svoje deci. Ako i mi radimo na sebi, na svoje deci, iz naše kuće će izaći dete, kompletno, fino i vaspitano. Hvala mnogo na gostovanje. Hvala.